Da li to što si spoznala Boga i osetila u prirodi, da li misliš da može i u gradu da se živi u skladu sa prirodom i u Bogu, kako kažeš, da osetiš Božje prisustvo? Za mene to nije bilo moguće. Moje lično iskustvo govori da to nije moguće, ali ne mislim da nije. Mislim da je moguće, samo da činjenice da je mnogo lakše i jednostavnije to doživeti u prirodi, kada si jednostavno bliži Bogu, kada se On nalazi svuda oko tebe. Mislim da je jednostavnije i lakše, a da je moguće, ali eto, ja bih preporučila, iako to ne volim da radim, da se vrate prirodi, jer smo ipak predviđeni da živimo u prirodi i u skladu sa prirodom. Tu je sve jednostavno, nema nikakvih nekih sad nedoumica. Jednostavno kada živite u prirodi, svi odgovori dolaze sami. Onda shvatimo da se sve nalazi u nama kada spoznamo Boga.